அதுதான் ரெசூன்னு. Pa to je dobro, tu nije loše, da, baš je lepo. Pa znate šta, gospodine Haklere, ja imam jednu ideju, pošto gospođa Jana nije tu, vi poklonite ovoj gospođi, gospođici, ona je slobodna, znate, taj poklon, a dođe gospođa Jana, vi joj kupite neki drugi, možda veći, ona voli veće poklone. Pa, kažete. Da, to je najbolja ideja. Hvala puno. A jel se sve to da otvori sad? Pa, to je otvori da vidimo šta je. Pa. To je francusko, da. Ali iz francuske poklone. Jao, što je lepo upakovano, vidi Jorgovank. Ja, francusko to je. Ovo deluje baš moćno. Pa ljudi znaju znanje. Iskli. Jao, što je lepo, ovako samo na izgled kutija. Jelka! Wow! Pa dobro! Vidi Jorgovanka, što pa je moćno! Pa dobro, šta ručeš toliko kukac i vidlo nustva? Ali vidi! Evo! Pa ti se čuje komšilu, ženo će te čuje komšilu. Šta me briga za komšilu, viš da je prelepo. Pa jeste lepa, nemo toliko babog u brati. Polako, to je iz Francuske, polako. Pa polako, bio će ga slomiješ. Pa što ne polako? Mislim, a što se uopšte? O ženo, pa ti tako barataš na nju stvar, on će je polomiš. Ma što se uopšte? Upoznajem sa vama. A, poznajem. Tek sam, prvi put. Hvala vam puno na poklonu, baš je divo. To je francusko, da. Jao, vidi od Ivanka što lepo stavim. Jel jesi ti nekom naručila da dođe? Koga će vam reda naručim, ženo, šta ti je? Komšija, da. Čudno koji komšija, to sad niko nije... Chris Scott? Ne znam si. Policaj. Pa smrtenci, kos. Vidite. Dobro večer. Dobro večer. Možemo na naše, da tako? Može. Sedite, gospođo, sedite. A izvolite, sedite vi. Hvala, ne sedim na dužnosti. Hoćete nešto da popijete? Hvala, ne pijem na dužnosti. Da se predstavim. Ja sam inspektor Berg. Da li, što su mi napravili? Povodom čega ste došli? Ja sam dobila prijavu, tačnije više prijava, na ovom biceku, što se tiče kršenja reda i mira. Ja nisam imala puno vremena, jer sam smatrala da je to nebitno, da ja sad izlazim na običnu prijavu za buku, za žurke, za svašta nešto, ali ovo je po 16. 17. put i ja sam zaista morala doći da vidim o čemu se tu radi. To sigurno zbog tebe, ti se brati prio mnogo dana. Što bre, zbog mene? Stanite, gospođo, molim vas, dajte mi vaš Ausweis. Šta je Ausweis? Moram da vas legitimišem. To je, gospođo, lična karta, pasoš, šta god da imate, Ausweis. Vozačka dozvola, bilo šta sa fotografijom, gde mogu da vas legitimišem da ste to vi. Nažalost. Ja i ne znam gde su moja dokumenta u ovoj. Morate imati nešto, ne možete vidjeti. Ja imam potvrdu od razvoda braka. Znate, ja sam uhvatila mog muža u švaleraciju, direktno sam ga uhvatila na krevetu, ušla sam i bili na gomilu, to me strašno potresilo. Gospođo, ja niti sam sudija, niti sam matičar, niti sam pop. Da. Ja sam inspektor. Da, i po takvom pozivu nećete da dođete, a dođete kad neko malo obišao gore u... Ne, ja nisam do sada imala na mom reonu, na ovom bicirku, uopšte takvih poziva, jer to su porodični, pretpostavljam, trajno poremećeni odnosi i ti takvi pozivi u pomoć policiji su prioritet. Pa i nisam ja poremećen. Dobro, gospođe, znači vi imate samo ovaj papir.
A vi, gospodine? Pa ja imam samo člansku kartu iz crkve, eto. Člansku kartu iz crkve? Da, eto. A nemate ništa od dokumenta? Pa, neki dokument sa fotografijom, nešto gdje ja mogu ne, utvrdim? Ne, samo tu. A pa kaži, gospodin stigao iz Pariza sam. Aha, čime se vi bavite? Pa, samo to imam trenutno. Dobro, čime se vi bavite, gospodine? Pa ja imam Handels firmu, veliki biro tamo, da. I Handels, trgujem, kupi se, proda se i tako. Ja, mučke, znate, da. Znate šta je mučke? Ne, kupiš, prodaš. Pa recite mi, je to i ta firma vaša je registrovana firma, da, sve je regularno i to? Sve originalno. Ja da, evo ime tu, prezime, sve. Znači vi, gospođo, nemate ništa, vi imate razvod braka ili šta ste već bili? Ja imam i ranu u srcu, imam i to. Ja nisam doktor, nažalost, ne mogu da vam pomognem. A ja se žalim ovako. A ko garantuje za ovu gospođu? Pa evo, gospodin. Vi garantujete za nju, pošto ona nema nikakvu legitimaciju, ja moram samo da verujem. Imam ja zeta i kćer tu. Gde su? Pa trenutno mislim da spavaju. Pa ništa, vidjet ću, pošto ja ne mogu da vas legitimišem kako treba i utvrdim sve kako treba, a svi ste mi nekako onako pomalo sumnjivi, a nažalost nemam puno vremena, tako da ću ja morati da pozovem mog saradnika, odnosno saradnicu porodičnog psihologa, koga ću poslati da obavi jedan razgovor sa vama, pa onda ćemo vidjeti šta dalje. Kakav nivo, gospođo? Pa daj nivo za tu. Ne, znate šta? Služba je služba, procedura mora da se ispoštuje. Ja ako ne mogu da utvrdim šta i kako, pošto ne mogu da vas legitimišem, a vi ste više nego sumnjivi, ja ću poslati svoju koleginicu, ona će sa vama da obavi razgovor i ja ću dobiti izveštaj šta i kako, pa nadam se da se nećemo viđati više što se tiče toga, a ja ću vas zamoliti, pošto je ovo 16. prijava za kršenje reda i mira, da se malo stišate, jer zaista imam mnogo više i mnogo većih problema i krupnijih, gde moram stići. Tako da molim vas, imajte razumevanja. A ja bi vas nešto zamolila. Znate šta, ja bi vas zamolila nešto. Ako možete da pošaljete nekog muškarca, vašeg kolegu. Vašeg kolegu, znate, ja se bolje snalazim u komunikaciji sa muškim društvom. Da. Vi još ne birate. Šta ne birate? Pa vi birate još. A ne biram. Pa ga pošaljete. Znate šta, gospođo, nemam ja vremena da se raspravljam puno sa vama ni sa bilo kim. Ja ću vas zamoliti da obratite pažnju u buduće na ponašanje. Molit ću vas, slučajno ako se ponovo sretnemo, da imate pri sebi vaš ausvajs, da mogu da vas legitimišem ja ili moj kolega, tako da nadam se da se više nećemo sresti u tim okolnostima. Jeste čuli što rekao? Ja vam želim prijatan dan, ja moram da idem, družba je družba, služba je služba, pa svako dobro vam želim. Svako dobro vam želim. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Porva. Jel ti to, gospodine, prva ili druga reč u nešto, samo znaš dve reči francuske? Da, to je rečnik, da. Alo, Jano. Ej, da ti... Pa nešto novo, čuti, moram važno da ti kažem, jer sam ti rekla da ja se držim pod kontrolu i moram da te obavestim. Znaš šta sad ima novo? Pa znaš šta sad ima novo? Došao neki nakurnik, nakurnica i kaže da je inspektorka. A šta će ona tu? Ne znam zašto dolazi, valjda dolazi po prijavi, kaže da se mnogo galami u kući. Ko to možda galami, to samo ova tvoja prija, ona od kad došla, ona puca kuće od nje. Bože! Pa jeste, nego literaju ti to što pre. A što ti radiš tu tako rano sada? Pa ja sam došla, nadgledam i zamisli da ja nisam bila tu, inspektorka bi sve povatala i odvela bi u miliciju. Pa inspektorka policije, bre, žena pokazala kartu. Ko je zvao? Ma nije nju, pa zvao je neko iz komšiluka i kaže da se mnogo galami u ovoj kući. I kaže će da pošalje i psihologa.
Ja sam ju rekla da ja nisam taj nivo. Kukulele. Nisam taj nivo za psihologa. A stalno se ti mešaš tu nešto, sad nisi ti taj. Ama ja da ti nisam bila, sada svi bi ti pokupila iz kuće i odvela bi u miliciju da ja nisam bila. Izvadila sam sve, niko nema ovaj, ništa, nijedan dokument kod sebe. Samo sam ja imala potvrdu od razvoda braka. Ženo, nemoj da se dereš na mene džabe. Ja sam ti sve to sredila sam. Prijo! To sam ju pokazala i ona se, bit će se sažalila, ne znam. Ona kaže, znači vi samo to imate. Ja kažem, ja samo to imam i ranu u srcu. Prijo! Prijo! Kad ćeš mi poneti bre one zavese, kad već jednom dolaziš i onu lampu? Vidiš? A zavese, Prijo! Kad kreneš to pre, dođi, donesi to, on nek ide kuće, dakle došlo. Prije, Prijo, znaš što ima još novo, bre? Dobila sam poklon. Mislim, suđen bio tebi, ali ipak ispo meni. Ma, otela čoveku... Vidi, vidi! Dobila sam jelku! Gospodin Hakler to dono... I to iz Pariza doneo. Gospodin Hakler dono poklon tebi, ona otela čoveku. Nije. Prijo, boga ti dragoga, nemoj tako. Ti dobro znaš da sam ja došla da vidim šta je sa mojim detom. Ja još nisam uvidjela situaciju. To kaži. Nego ova tvoja mena svašta nešto ne govara, a posle se pravi malo luda. Jano, aj, hoće još neko da te vidi, da vidiš ko je. Dobro jutro, gospođo Jano, pa kako ste? Pa vi to lepo izgledate. Ujutro, tako divni ste. Prelepo. A šta ti radiš tako rano? Ja došao sam iz Pariza, tamo i kupio sam jedan poklon, lep poklon, i došao sam i tako, da, tako. A možda ste vi svi ucelili u moju kuću? Pa onako, ne da. Onako? Da. Sve je meni jasno. Sve mi jasno. Mhm. Dobro, šta ću? Pa kako možda bude tebi jasno čak u banji kad nije meni ovde jasno? A ti bi sve da znaš. Vi ste brate, prave štetočine tamo. Nemo tako, Prijo. A pogledaj samo kako ti je lepo sređeno, vidi i cveće ima po stolu i sve ima. Vidiš da držim sve pod kontrolu. Ej, ajde, čao, odlazim. Ajde, dobro. Ćao. Ajde. Ja sve držim pod kontrolu, da znaš. Ajde, čao. Gdje bis tu? Dobar dan. A, vi ste naša. Kog tražite vi tu? Gospođo, ja tražim porodicu Karić, tačnije jednu gospođu, Jana se zove, Jana Karić. Koji ti nju ne traži? Pa, ja imam termin kod gospođe. Pa nije, ona ne zna da gleda, ona ne gleda u ništa. Kakav termin? Gospođo, ja sam psiholog, ja imam termin zakazan. Vi ste, znači vi opravljate glavu koja je malo lako. Ma ne, gospođa, nije to baš tako. Ne popravljam ja glavu. Ja samo želim da razgovaram sa gospođom Karić. Pa dobro, pa ja mislim da ona nije tu, ona je u banji. Ali možete sve sa mnom da razgovarate. Ja znam da čuvam tajne. Gospođa, ne možem to tako, ja ipak radim po zakazanom terminu. Ja sam pozvana kod gospođe Karić. Ne mogu ja sad... Tek tako. Pa zašto vama ona treba, vi meni kažete? Pa da obavimo jedan mali razgovor. Aha. Da. Pa njoj treba malo veći razgovor za nju. Pa dobro, to je vaše mišljenje, gospođo. Ja bih to ipak profesionalno da uradim sa gospođom Karić. I ona je profesionalna, će da vidite.
šta da vam kažem? Bonjour, bonjour. O, gospodin Jorgovanka. Kuj koga juri, de? Ma ne, gospodin Jorgovanka, da me ne prepoznajete. A, vi ste gospodine Hoštapler. Ja, nisam vas pol. A kako beše? Hakler, Hakler Banko. Ja znam da je tu dupe oko dupe, da li nije dupe? Ne, Hakler. Hakler. A, ja sve mislim Hoštapler, ma isto mi to. Gospodin Jorgovanko, kako ste danas? Pa, dobro sam, gospodine. Sve zaboravim. Sve zaboravim prezim. Ste krenuli kod gospodje Jane? Pa, krenula sam, evo, i ide i ova žena ide isto kod nje. Ona je onaj što opravlja glave. Auto popravljate, da. Ne, auto glave opravlja. U stvari pamet daje nekom koga nema. Gospodje, pa nije to baš tako. Pa, to je tu, nije dupe, ali oko dupe te rekla sam ja. Znači, svi smo pošli kod gospodje Jane. Pa, svi smo pošli kod gospodje Jane. Ali, ja ne znam, ona nije tu. Ona je otišla. U banju da se banja. Pa nije kod kuće, ona je u banji. Ali meni je dala termin. Da bude da nije kod kuće. Pa sliči. Pustate vi ljubre, pa ne, ona ne znam da ju glupe da ju glavu. Ja ipak mislim, gospođa kod kuće da... Pa jebe, si to, ima 100 švalera i ne znam se... Nemojte tako. Bože me oprosti, kukaj su svi ovdje spavale. Šta ću otipati na stolu? Čekaj, da nije moje nešto isporuto. Nije. Ma nije te ništa upalo, kako kad si sad ušao. Pa ja ću da sednem odmah. Joj, izvolite, gospodjo, sedite. Bože. E, ovdje se ljudi, ovdje se ne zna koji koga kundači. Tu se ne zna. Bože, gledaj. To onaj mali neradnik ostavio 100%, onaj Lezi Lebović. Jao što ima sina, jao Bog da mi da niko. Joj, gospođo. Jao Bože, ostavite se što, ostavite. Eto, vidite kakva je to porodica sad. Sad vam sve jasno. Ljudi ljudski. O, Bože, žao, Bože. Ja. Nemojte tako, gospodin Jorgovanko, pa nisu oni loši, pa to samo malo. Jeste, pa samo malo, pa kibla na sto. Bože. Pa da li to još neko stavio kiblu na sto? Pa to 100%, na, jo, što ima si, jo, sina, što ima, jo, da ne da Bog nikom da ga ima. Što divna dečica, divna čerka, fini ljudi, fina porodica. Pa jeste, u sini, gospodin Haklere, kad su fini, tako. Ja ima uši da vam pojedu. Pa nemojte tako, gospođo Jorgovanko, oni su fini ljudi, fina porodica. Jeste. Gleda, gospodine Haklere, da ste se vi zablentosali u Janu, pa i ne vidite mali. Pa nije to, ne, nego imam lepo mišljenje. Dobro, pa neću da vam kvarim ja mišljenje, neću, ja sam rekla, neću da kvarim ja. Ja samo pričam o ovoj ženi da zna s njim ima posla ona. Pa ja isto kažem, gospođo, pa malo je nered, znate, more su na brzinu. Bit će to fino, kad sam došao bilo sve po bombone je bilo. Dobro, gaće nisu metuli na sto. Bože, i to me ne bi iznenadilo. Pa dobro, smirite se, pa to je njihov život, oni tako žive i njima to tako odgovara, gospođo. Pa nemo, ja sam žena pedantna i meni to smeta. Jao, fini su, znam ja koliko su fini. Onaj sin, neradnik težan, taj nigde ne radi, muva se tam kod sestre u firmu. Ali nema ništa od njega, oženio neku ovakar gde je baš tapao u gozicu i ona tu se sam šećka, ništa ni ona ne radi. Ona sestra, ona ima firmu, ajde dini i ona malo što nešto vredi. Ona ne može ni da se uda od nje. Udala bi se odavno, ne može od nje da se uda, pa mora da i rani i da izdržava. Moj gospodine Hakler, ne znate vi s kim imate. Evo, sad joj si nakurčila još i prija. Eto, došla iz neke silindre. Jao, pa i ona sad tu se nakačila da je rani gospođa Jana i nju. Jao, jao, jao,
ali najviše to dete ne onda to ne ispašta. Da, sestra, on najviše ispašta. Gospođo, ja sam toliko već informacija dobila od vas da ja uopšte nemam potrebu da razgovaram sa gospođom Karić. Vi sve znate, jer vi često budete ovdje s njima. Pa ja sam vam rekla da ja sve znam i meni možete sve da kažete, pa ja to sve znam. Alo, Milena. Šta je ovo? Čekaj, Milena. Šta je ovo? Pa kako ste vi ušli? Ko je? Ko ste vi? Na vrata. Pa, normalno da ste ušli na vrata. Ko ste vi, gospođo? Ja sam psiholog Müller. Ja imam termin kod gospođe Jane. Koji je psiholog Müller? Ja sam dobila termin od gospođe Jane. Od Karić, gospođe. A što radite vi? Kakve veze vi imate sa ovi? I gospodine? A ja sam došla da zamenim gospođe Jane, pošto ona nije tu. Ja sam srela... A u stud sam srela i gospodina Hoštaplera i što sam ga srela. Ona nas je pustila unutra i... Da. Ja ništa ne razumem. Pa ne možeš ni da razumeš, sedi tamo. Milena, evo kasnim, evo me stižem, znam da kasnim, jao, znam da kasnim, evo stižem, čoveče, jebem ti život. Milena me čeka u firmi. Gde je moja jakna? Gde je bila jakna moja? Gde je moja jakna? Ne znam gde se ostavio. Šta će tvoja jakna na sto? Lovo. To, daj mi to. A ko ste vi, mladi gospodine? Dok se ostatak porodice probudi, evo Jorgovanka će da preuzme. Sam rekla da dajemo, da zamenim sve to. E, to je taj sin radnik. Taj Hoštapljer. Jao, to je baraba teška. Ali ne izgleda tako. Pa ne izgleda. Viš kako brzo trči na posao. Da, što smo da tako da žuri nekako. Jeste, žuri, a on je trebao pre sat vremena da bude na posao. Pre sat vremena je trebao da bude na posao. Prespavao možda. Pa prespavao, pa on u stanju da prespava i ceo život. Samo da ga ta sestra malo ne ačka. Ona je divna cura, divna žena, dačite, moći zađe zbudala u igra. I ja... Gospođo, koliko dugo vi poznajete familiju Karić? Pa ima jednu godinu dana. Oni se bili doselili u moju zgradu gde sam ja živela s mužem. I tako smo se sprijateljili, tu u stvari s gospođa Janom sam se sprijateljila, a tako i tamo isto bilo. Isti propast bio. Jao, nego da ja ispričam moju priču, jao, ne znam odakle da počnem, da od kraja, da od početka.